Prijatelj, emisija Vikendica, Aviv Park, Zrenjanin. Nešto sad razmišljam, pa iz samih 20 godina života nije malo, a kamo li te kad radiš jedan posao, jedan isti posao, 20 godina, pa i to pritom novinarski posao koji te prilično troši, ali ti stoga i još više daje, ja bih to rekla. A da čujemo šta kaže moj današnji gost na ovu temu, moj naš slavljenik, s obzirom da puni ovih dana 20 godina svoje novinarske karijere, od toga polovina, odnosno znamo se da računamo to 10, mu dođe, jel tako, upravo u ovoj medijskoj kući, ja mislim da svi sad već znate o kome se radi. Milan Đastupar, kako mi je teško kad treba oko zvanično da te najavim. To ti me najavi nezvanično i bit će sve u redu. Biće još bolje, jel da? Pa kolega, evo ovako sad i zvanično i javno da ti čestitam u ime celog kolektiva Radio Televizije Santos na ovom zaista jednom velikom jubileju. Hvala vam što me trpite ove godine. E, da znaš da trebaš to da ceniš. Cenim. Kao što rekao, 20. Nije malo u kom god smislu, da li života, čega god, pa i jednog posla, jedne karijere. Pa, pre svega reklo bi se s toga da ti zaista si izabrao svoj pravi poziv, jel da? Ja nekada pomislim da je ovo posao sa kojim treba da se bavim do kraja života. Nekada pomislim da je vreme da kažem, ej, idi kući, dosta je bilo, kraj. A zašto to pomisliš nekada? I zašto nisi prekinuo? Si se pitao? Ne, uvek prevagne te neke lepe stvari, uvek se setim lepih stvari, dobrih stvari, dobrih kolega, koleginica, i onda to mi drži uvek u ovom poslu i... Sada kad se onako baciš pogled preko ramena unazad ovih 20 godina, da li se pitaš šta mi je to trebalo te davne, 1999. godine kada si počeo, ali tako? 23. oktobra. Da, to ti znaš i tačan datum, je kao radijski voditelj, tako, radio je bila negde tvoja prva ljubav i to u Beogradu. Tako je, to je počelo sve u Beogradu, tako je, da, radio je bila moja prva ljubav, a kasnije smo prešli na TV i tako dalje i onda to se tako eto razvijalo, malo tamo, malo vamo. Beograd, posle sam došao ovde, ja se tako. Dobro, ti si onda malo imao i neke pauze isto. Radio si odjedno 6 godina, pa si opet otišao za Beograd. Voliš tu relaciju Beograd-Zrenjanin? Volim, da, volim, ali ja kažem, toliko medijskih kuća sam prošao zaista i nekako uvek mi se čini da mi je zapravo srce ovde. Obično kažu, gde god se okreneš, dupe ti je pozadi. Ne, meni je srce nekako ovde. Ovde se najbolje osjećam, ovde se osjećam kao svoj na svome. Kako kažu, dom ti je tamo gde ti je srce. E, otprilike mislim da je to sad šalu na stranu, zaista ovaj tretman je ovde meni sasvim okej, tako da... Tu si i ostaješ. Tako da mislim da u stvari vi trpite mene, a ne ja vas. Treba nama čestitati na ovom njegovom jubileju, zapravo 10 godina što radimo sa tobom. Jeste, 20 godina novinarstva, 10 godina Santosa, nije mala stvar. Šalimo se malo se i ne šalimo, no? Znam da je teško sad te pitati šta ti je negde do sada obeležilo karijeru, da koja to priča, koje snimanje, koja emisija, šta god, vrlo je to sad teško sabrati tih 10 godina, znam i sama po sebi, ali svejedno... Ti si negdje prošao, čini mi se, sve oblasti novinarstva. Dakle, imali smo te, imamo te i dalje. Samo ne šalje više u privrednu komoru, sve je onda okej. Ali koja ti je negdje ta, da kažemo, grana najsrodnije? Koja oblast je najsrodnija? Najsrodnije nešto, recimo, ajde, tipa kao što smo radili nekada davno, Vampir Miloš u Radojevu, pa Tarzan u Međi, pa tako te neke stvari koje su ono malo nemoguće misije, nešto. Da li je to tačno ili nije tačno da se graniči tu sa nekom realnošću ili jeste ili nije? Paranormalan. Pa tako je, da. To je nešto što mene odgovara i mom temperamentu i način odevanja. Ali ima neka priča sad onako, u ovog momenta nisi sad razmišljao, pripremao se na tu temu, ali kad sad se pomisliš, da li ima neka priča koja ti onako, wow, vraća uspomene i kažeš, wow, sad znam zašto sam radio ovaj posao i radim ga. Pa ima ih mnogo, ne mogu sad baš da izdvojim ni jednu, da ja sad kažem, e, to je ta priča, ali... Zato što nisi radio hapšenje Ratka Mladića, ja se uvek setim te priče. Ja sam radio hapšenje, pa kako ne, radio sam, samo sam bio tad na drugoj televiziji. E, jeste, da, ali ja sam ovde radila, da. Samo sam bio tad na drugoj, tad smo bili kolege sa dve televizije, ne znam, smo se poznavali tada. Da, možda i nismo u tom kratkom periodu. Jesam, da. Radio sam tad, bilo je zanimljivo, tako da, to je jedna od... A zašto voliš da radiš ovde i sarađuješ sa Vikendicom, odnosno sa mnom? Sad je onih 5 minuta kad treba da me hvališ. Treba da te hvalim. To je taj deo. Po meni se to sviđa. Meni se sviđaju tvoje teme, gosti, ideja, zamisao Vikendice, tvoj temperament, tvoj senzibilitet. Tu smo negde slični.
Kad se tako rastanemo lako s pameću, onda sve ide... sve ide lako. Da. Dobro, sa šalu na stranu, opet je tu šalu na stranu, a nije to šala, sve zaista ljudi ovako kako vidite kod nas, pa i gore. Svih ovih 20 godina jedna osoba je negdje uvek uz tebe i ta osoba te je negdje dogovorila da dođeš da radiš na televiziju Santos, jel da? Ko je to u pitanju? Pa ako mislite... Simo Salapura je neko ko je trenutno pomoćnik gradonačelnika. On i ja se družimo skoro već, sljedeće godine će nama biti 20 godina kako se družimo. Pa on je neko ko mene govorio da dođem na Santos i ko je rekao da je to posao koji treba da radim. I ja sam na njegov nagovor zapravo nastavio da radim ovaj posao. E pa mi onda imamo iznenađenje za tebe jer bili smo u pravu. Da će to biti Simo, odgovor tvoj. Simo, izvoli nam se pridruži u ovom lepom jubileju. Iako... kako iznenađenje. Nisam očekivao zaista, da. Jel da? A kako si mogu da ne očekuješ kad sinonim za tebe je Simo Salapura nekako? Ja znam, kad Milan ide na teren, znaš Simo, ti ispričam ja ovu anegdotu, kad ide na teren i kaže, zakazao sam da što snime, kažem, okej, okay. Ja kažem, s kim? Kažem, ma vidjet ćeš, ne veze, kad se vratim, ja kažem, Simo Salapura, da kažem, kako si znala? Pa tako evo i sada. Kad si mislio da častiš stvarno za ovaj jubilej? Pa, zašto nema ništa na ovom stolu? Ja sam da kažemo da je proslava održana u Beogradu, u jednom beogradskom klubu, tamo sam pozvao te neke ljude sa kojima sam sarađivao godinama. Pre neki dan smo tamo proslavili. Ali nismo mogli u beogradski klub da idemo. Pa, da, znaš tako. Evo, Simo je bio prisutan tamo, zna kako je bilo, doduše nije se nešto puno zadržao, zna kako je bilo, ali upravo onaj drugi deo proslave za ljude odavde iz Renjanina bit će u ponedeljak. A je divno. Odnosno, čuli ste svi, dođite svi na proslavu. Tako je. Simo, čujemo da je vašem prijateljstvu sa 20 godina. Kako ga ti trpiš tih ovih 20 godina? Dejana, pa ne znam prvo kako da ti kažem. Znaš, to 20 godina zvuči dosta dugo. Vi znate da ovim otkrivate i svoje godine? To je upravo, znaš, negde neke najveće težine. Međutim, ono što moram da kažem, čuo sam malo sad ovdje dok sam ulazio, prisluškivao sam, znaš, kao i ti si rekla, pa da, ideš sa Simom, Simo će. Međutim, znaš, moram da kažem da onom periodu dok sam bio trener, dok sam bio sportista, u tom smislu da sam mnogo više gostao nego sada kao, recimo, neki funkcioner, ne znam, znaš, ko sad tome. A očekivao si drugačije, jel? Tako je. Naravno, šala kraju, ali stvarno, jedan lep period i svako ko ima 20 godina neke karijere iza sebe u bilo kojoj oblasti je svakako nešto veliko i kapitalno. Uz Milana smo nekako smo rasli i on i njegova karijera i ja. Ja sam posebno odrasla, sam bila mala devojčica kad je došao. Nedavno me srela jedna devojka i kaže meni, ej, kaže, ja se ova sećam kad sam bila mala, to je tako zvučalo kao da imam bar 50 godina. E, čekaj, ali Simo, ti si osoba koja ga je nagovorila da dođe da radi na Santos, je li to tačno? I zašto? Jeste. Mislim, hvala ti, ali zašto? Nekako smo mi bili to vreme porodično vezani za Santos. Evo, smeju se svi, da je moja snajka je tada tamo radila i valjda zbog toga što sam bio čest gost tu i što sam neko prepoznao u njemu osobu koja može malo da se senzibiliše, jer ipak ovo posao novinara, posebno moderno dolo podrazumeva da budete svestrani. Znači, Milan je pratio i modu, i sport, i neke lične priče, i poljoprivredu, i neke neobične reportaže je pravio i nekako, eto, bio mi je neka i moralna obaveza. Samo ja mogu da ti kažem da uopšte nisam imao privilegije što je Maja bila tu, tako da... Naprotiv, jel? Naprotiv, da. Posao je posao. Dakle, verujem. A čekaj, kaže mi Simo, da li s druge strane, kad bi tebe intervjuisao, bilo kao sportistu ili danas kao funkcionera, da li si imao neke protekcije, ili bude blag ili ne bude, ili isto... Pa da vam kažem, s Milanom ne znate nikad. Opa, znamo mi to. Da, mislim da to znate. I ono, prosto se pripremim najozbiljnije da odgovorim na pitanja i ne znam nikad šta će, koje je sljedeće pitanje. Tako da to onako malo državna izvesnost bude onako, napravimo situaciju bez obzira koliko se znamo, da bude ozbiljna.
iako on ovako izgleda malo neozbiljno, ali dobro, on je s druge strane kamere, njemu je lako. Nama je teže. Tako da, stvarno imamo taj, iako imamo drugarski odnos, kada je u pitanju posao, to je na jednom profesionalnom nivou. I za ovih 20 godina, šta reći, svaka ti čast, Milane, ali vidi, Dejana, svaka čast i tebi, ti se poslednje vreme sa njim onako duže, družiš. Ja sam sad tu spremio... Treba sad ja da dam ispovest u Milana. Vidi, spremio sam jedno iznenađenje za tebe i za Milana. Prvo vidi, ovo je za tebe, molim kameru samo ovde, Šta piše? Bentovski razlog. Krupni kadar, dobro. E, tako, znači, jedan džepni mentor, mentorski rad sa zaposlenima. Znaš da mi je preko potrebno. Da. I ovde, naravno, imate ekspertska rešenja, pošto su u pitanju neobični slučajevi kao što je Milan, iako ta neobičnost traje 20 godine, ima svoju originalnost. Pazi, nikada nije kasno da konačno naučim da izađem na kraj sa tobom. Hvala ti, Simo, puno. A imajući u vidu činjenicu da, Milan posebno voli da izveštava o sportu, a ja sam iz dela sporta. Evo, ovo je jedna enciklopedija, mala dečja enciklopedija, da dodatno unapredi svoje znanje u oblasti sporta. Kako si znao? On samo te knjižice do 10 strana što imaju. Ovo je isto kao i kod tebe, to je taj džepni mentor. A moje malo deblja, vidi, ipak sam mentor. On može malo da se edukuje. Ipak sam mentor, da. Tu su dosta sportova spomenuto. Prosta objašnjenja da može i Milan da razume. Tako, imamo dosta ilustracija. Ja, divan si. Evo, dodat ću mu ja. Evo, dodaj mu, molim te. Divan si, izvali. Edukaciji, kolega, nikad kraja, ali vidiš kako je Simo... Hvala lepo, ja mogu samo da kažem. Simo je jako procenio što nam treba. Mila, Maksime, ako je tata uzeo dva snivu, ja ću vam je vratiti. Ništa ne brinite. Ne, pazi, ja pozdrav deci, ali ja knjigu ne vraćam. Ja sam dobila poklon i ja to ne vraćam. Pa to nije dečija sigurno. Da, tata ne kupi novu. Dobro, Simo, hvala. Nema na čemu, Milane, još 20. Još 20. Prvim intervjuom. Tako da molim se da ga ne šaljete na teren. Jedno vreme da se ne susrećete, jel? Dobro, šalimo se malo, ali ne šalimo se, jel da? Milane, ti si za ovih 20 godina i toliko kolektiva prošao i toliko ljudi oko sebe promeni, odnosno kolega, jel da? A je li imaš nekog ko ti onako omiljen, s kim najviše voliš da radiš? Pa znam s kim ne volim da radim. Mislim, to mi je nekako mnogo lakše da odgovorim. Kolegi za kamera smeju, jel? E, upravo sa tim iza kamere ne volim da radim. Naprimjer, s njim ne volim da radim jer od prvog dana nemamo nikakvu komunikaciju. Ali eto, 10 godina trpimo jedan drugoga. Da li će to da preraste u neku možda drugu vrstu ljubavi? Za 10 godina to ne znamo. Da li ćemo se možda početi voliti i ceniti više kao kolege? Ali hoću da kažem, bez obzira što nemamo neku komunikaciju, svaki prilog odradimo više nego profesionalno. I možda to u stvari i tako dobro. A čekaj, nisi mi odgovorio na pitanje. Ja da sam novinar. Koga volim? Koji ti je omiljeni? Omiljeni koleginica? Sad ću ti kažem. Ja svake godine, za novu godinu, kažem ko mi je omiljeni kolega ili koleginica, tako da će to biti ovog puta. Aha, znači u novogodišnje naše. U novogodišnje emisije ja ću da proglasim svog omiljenog kolegu. Bićeš i ti tu, ne brinu. Da. Možda, vidjet ćemo. Posle ove knjige vidjet ćemo. Imaš ti omiljenog kolegu, koleginicu? To ima kod vas u preduzeće? Pa, koncept našeg preduzeća, pod znacima navoda, je malo drugačiji, tako da... Nema tu favorizovanja. Tako je. Tamo je posao, prevashodna stvar i neki zadaci koje moramo da uradimo i završimo. Dobro, sigurno imaš nekom s kim ti je lakše da radiš, s kim teže. Pa naravno. E sad jedno ovako vrlo trik pitanje, pazi šta ćeš odgovoriš, to će direktorica sigurno da gleda. Šta misliš o našoj direktorici? Pa mislim da je jedna izuzetno lepa i zgodna žena, pametna, sposobna. I zaista je ko vino, što starija, to je bolja, ali zbilja, sećam se, kada sam počeo da radim i danas, ja mogu da kažem da je uznapredovala u svakom smislu. Bravo, ovo je bio plaćeni EPP, nema vas, ali dobro. Ne, ozbiljno, da. Šalimo se, naravno, pozdrave Dubravki. Sad kad držiš ovu knjigu, setila sam se nečega što sam čula o tebi, da zaista ti voliš da čitaš, da si veliki ljubitelj knjiga. Ja ne volim to nije tačno. Ali imaš neku knjigu koju pred spavanje uvek
staviš pored kreveta, gde je staviš? Ja, koja fora! Ispod jastuka. Ispod jastuka? Ne, o čemu se... Ne. Dobila si informaciju dobru, ne volim da čitam. Knjiga ima neki, možda ima 300 strana, otko znam, tvrdog je poveza. I pošto ja nemirno spavam i onda nju zaglavim između stranice od kreveta i dušeka da ne može čaršav da izađe. Tako da jedino ako nisi mislila na to. Da. To je zapravo knjiga Moć Titove riječi. Ovo je baš lepa poruka. Lepa poruka deci ovako da se ne čitaju. Budući novinari. Ili ove ovako tanke knjižice mogu pod nožicu od stola da idu. Čisto se stol ne bi klapšao. Kolega se malo šali, zaista čitao je ovo u životu. Sad ne znam šta mu je. Dobro, ti to voliš se ovako kroz šalu da provučeš. Ali zaista, imaš li još neke ambicije posle 20 godina ili si rešio da batališ ovaj posao? Pa... Mogu ja da odgovorim? Ajde, može. Dejana, čuvaj se. Znači, vidi, znam ja da je ova stolica rizična. Vruća, rizična, znači, to je... Ne, ja se sve nadam da će Dejana da se uda možda po treći put, pa da ću ja onda da zauzmem njeno mesto. A ne, koliko god se puta udavala, tu sam. Ali, znaš kako je rizičan? Zapravo, ova fotelja je rizična. Ja kad god se razbolim, on je jedini u firmi koji se raduje i nada se da kad dođe petak ja neću ozdraviti, jer će onda on morati da sedne i da radi. Čak se jednom i desilo, sećaš se da mi je toliko bilo loše, nisam izgurala cijelu emisiju. Ne znam da li si iko radovao nečije bolesti koja njenoj. I na kraju sam ja morala da odustanem i rekao sam, ok Milane, posljednji gost ti odradi, ja ne mogu više. Ali dobro, sve su to naše lepe, ali tako, uspomene, sve prednosti našeg posla. Da li imaš ambicije za dalje? Pa, vidim i nemam. Nekako sam ušao u jednu mirnu luku, ovako mi je dobro, uljuljkao sam se, mada to direktorica baš ne volja, ona kaže, daj nađe neku, kaže, temu, kaže, malo ono kao... Znači, i dalje ćeš svaki drugi dan da radiš i da nas posećuješ i tako. Svaki treći, da, dobro. Da, sad je bilo svaki drugi. Ali, recimo, voleo bi da te malo životne priče, malo pre Simo spomenuo, to volim da radim, tako neke možda neispričane priče, možda neke koje se opet, kažem, graniče sa realnošću, sa da li su tačne ili nisu tačne, to je nešto što volim, to bi voleo da radim. I, recimo, malo više da idem u Rumuniju. U Temišvar, jel da? Pa može i Karpati. Još jedno pitanje za kraj, da li si ti najveća zvezda Banatskog Karađorđeva? Banatskog Karađorđeva? Ja sam valjda najveća zvezda od Beograda do Radojeva. Ali ja poseban akcenat stavljam na Karađorđeva, s obzirom da mislim da si ti taj koji je proslavio ljude iz tog mesta i da treba jedan spomenik tamo da ti naprave. Zato se posebno sam naglasila Karađorđeva. Smiju, ti slažeš? Ovo je trik pitanje. Pa moje poreklo jeste iz Karađorđeva, ali ovo je trik pitanje. Pa jeste odgovor na ovo pitanje može biti veoma koban. Pre svega po Milane, jer on tamo... Jer on tamo stanuje, već kad smo kod Karađorđeva, moram da kažem da je mnogo ljudi koji je proslavio to mesto, mnogo doktora, mnogo sportista, mnogo... Ali znaš ti, meni kad dođe petak snimanje emisija, ja svaki put imam bar jednog gosta iz Karađorđeva. I sad ti to izračunaj, a snimam 8 godina, snimam svake nedelje, znači to je već bilo... Ne celo Karađorđevo. To je u redu. Nije Karađorđevo možda tako malo, možda je malo ljudno, malo stanovniko ima, ali u Karađorđevom koračaju veliki ljudi. Dakle, mnogo je poznato s imenom. Sve počinje u Karađorđevu. Prva ameba se začela tamo, sve počinje, završava se. Ako niste iz Karađorđeva, imate nekoga. Ali, naravno, dobra reklama, dobra medijska podrška i promocija takvih priča svakako da su, da je dobra stvar i za samo do Karađorđeva, ali verujem da iz te svake priče može neko da izvuče pouku. Apsolutno. Simo, ćeš ispričaš neku našu anegdotu kad smo bili mali? Pa baš smo bili mali, pa se i ne sećam. Ti nikada nisi bio mali, zapravo. Pa se i ne sećam. E, a ja bi ti ovako jedan izazov još postavila da pronađeš, tako kad smo još uvijek od Karađorđeva, da pronađeš još neku osobu koju nisi snimio u Karađorđevu i ispričaš njegovu. E, vidiš, dobar je izazov, da se ne ponavljamo. Znači, novu osobu koja odande ima neku zanimljivu životnu priču, uspešna je u nečemu, talentovana, kako god. Bori se sa nečim. Eto ti to, zadatak nek ti bude za rođenom. Siguran sam da će pronaći u narednih 20 godina koliko još planira da se bavi. Minimum. Pa sad je u cvetu mladosti, nekih 38, je li tako? 7-8, da. Da, ima još vremena. Pa moje godište. Pa da, svi smo tu. Tako reći. E, hvala vam puno što ste danas
ulepšali i uveličali ovu vikendicu sa ovim lepim tvojim jubilejom. Ništa, mi ćemo truditi se tako da ga i dalje Simo podržavamo. Apsolutno ćemo ga podržavati, pratit ćemo njegovu karijeru i u svakom smislu davati nesumnjivu podršku ovom potencijalu koji je neotkriven još onako u pravom smislu. Ne vidiš sad u ovom momentu nešto... Misa koja mi se mota... Prekidaj, ne. Misa koja mi se mota po glavi već neko vreme, tako povremeno dođe pa ode. U stvari možda bi mogao da počnem da razmišljam o politici. Misliš da se baviš politikom ispred kamera ili... Ispred, ne iza, ne, ispred, ne iza. Pa dobro, i tu ti može Simo negde pomoći. Tako da ovaj... Svakako da mogu da mu pomogu, da mu savjetujem da ipak radi ono što najbolje radi. Da svrgnem neke ljude i da sedem na njihovo mesto i da kažem ljude, evo to se tako radi. A onda pomislim posle da mi ipak ovako bolje i lakše. Znači ako budem ja u njemu ipak ovim razgovorom neke ideje. Ne baš dobre, ali... Kako ti ideje budiš u meni kad bi znala? No, ajmo se odjaviti sad, jel možemo? Aj, tako već moramo. Pošlo je krajnje vreme. Milane, srećan ti jubilej, srećan ti rođendan, ovaj rođendan poslovni, kako da ga nazovem. Još dugo, dugo nam radio. Ne moraš baš sve vreme ovde, ali ajde, dobro, budeš tu. Dugo ovom poslu. Ok, Santosa, tu sam i ja. Da. Hvala ti. Hvala vama. A sada sledi jedno iznenađenje za Milana. Naime, moje kolege uradile su jednu anketu sa našim sugrađanima da čuju, odnosno da svi saznamo šta to oni misle o njemu i njegovom radu. Pozdrav iz prirode za mog dragog kolegu, drugara, saborca, sabrata u nekoj medijskoj priči. Milan Stupar, čestitam 20 godina, samo napred, bar još 4 puta toliko, u svoje lično ime i u ime firme IP Media 023. Milana znam dugo, naši putevi se ukrštaju svih tih 20, kod mene nešto malo više godina i uvek smo imali odličnu saradnju. Sećam ga se kao dopisnika sveta, sećam ga se kao voditelja emisije na Radio Karađorđevu, gde sam bila na jednoj jubilarnoj njegovoj emisiji, gde su gosti bili, na primjer, Jimmy Barko, ono vreme, Ivan Gavrilović, Ruška Jakić se direktno uključivala. To je bilo pre onako dosta godina, posle sam pratila neki njegov put kuda je sve išao, šta je radio. Eto, meni je sad drago što je ovde gde jeste, što je nastavio sa tom svojom pričom i želim mu puno sreće i dalje. Volite tvoja drugarica. Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta ima jednu lepu saradnju sa našim gradom i jedan od povoda što su bili u petak ovde u našem gradu jeste što su prezentovali rezultate testiranja 25 sportista iz našeg grada, kao i prezentaciju kako to oni zapravo rade. O ovome, ali i o mnogo čemu još što spada pod njihovu nadležnost, razgovarat ću sa doktorom Danijelom Župićem, direktorom ovog zavoda. Dobrodošli. Mogu se doktore da vas oslovljavam. Dobrodošli u Zrenjanin, dobrodošli u emisiju Vikendice na televiziju. Santos, po prvi put ste naš gost, toga bih volila i u ovoj emisiji, naravno, toga bih volila da za početak malo pojasnimo šta je to čime se sve vi ispred zavoda bavite, na koji način se bavite. Pre svega, pretpostavljam, sportistima, jel da? Jeste. Prvo da kažem da je nama izuzetno drago da se veoma često vraćamo u Zrenjanin, s kojim su nas vezale mnoge lepe stvari, mnoga lepa dešavanja, mnogi projekti o kojima ćemo danas i pričati. Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta osnovan je 1953. godine. U ovih 66 godina on je uvijek bio u službi sporta i sportista. Delatnosti Pokrajinskog zavoda za ovaj dugi period naravno da se stalno širio i danas smo došli na jedan nivo gde smo ponosni što postojimo i da svakako opravdavamo svoje postojanje, a to je da Pokrajinski zavod za sport se trudio, pogotovo ove zadnje 4 godine, da bude na svakoj tački i u svakoj lokalnoj samoupravi Vojvodine. Naša delatnosti su mnogostruke. Ono što bih želeo da upoznam javnost Zrenjanina, znači jedna od naših delatnosti je diagnostikovanje treniranosti sportista, bez koje se danas ne može zamisliti uopšte
čak ni rekreativno bavljenje sporta, a ne da kažem profesionalno bavljenje sporta. Naravno, u sklopu naše delatnosti su obavezni pregledi sportista koji po zakonu o sportu moraju da se obavljaju periodično na šest meseci. Izuzetno smo ponosni što dajemo nenormalan doprinos u stvaranju operativnih trenera sporta u 27 grana u trajanju od 240 časova, gde ozbiljno radimo upravo na onome, a to je da ljudi koji se bave, da kažem, sportskim vaspitanjem dece naše, ujedno i vaspitavaju tu decu da budu pravi ljudi i da znaju šta je sport. A naravno, jedna od delatnosti je i naš ponos, a to je, kako smo ga mi nazvali, Biser Fruške Gore, naša Letenka, omladinsko naselje, gde su stvarno... Samo su penzioneri naši nedavno. Jeste, da, o tome ćemo isto pričati. Ko je naš ponos, jer jednostavno smo targetovali da Letenka mora da bude stecište dece, omladine, pa kako ste rekli, penzionera. Znači, jedan biser gde mi dočekujemo naše goste, što kaže, raširenih ruku, širokog srca i na neki način pokušavamo da... Znači, svako može da bude vaš gost? Naravno, naravno, organizovano, svakako. Sledeća delatnost, to je nadzor na koji smo isto ponosni. Znači, pokrajinski zavod nije, da kažem, neka inspekcija ili ne znam šta, mi imamo redovne obaveze koje izvršavamo širom Vojvodine, a to je da naš stručni tim dolazi i tamo gde smo pozvani i tamo gde nismo pozvani, dolazi da na neki način... Verovatno da se ne vole tamo kad dođe gde niste pozvani. A da, uvek se malo uplaše, ali naša stvarno namera je dobra namera. Znači, mi dolazimo u klubove gde na neki način proveravamo kakav je taj stručni rad sa našim decom. Naravno da mi nemamo neki, da kažem, disciplinsku meru. Mi smo ti koji edukujemo i upozoravamo šta je onaj ko ne vodi računa o tome ili u slučaju da imamo neke prijave, naravno da se obraćamo višim instancama, inspektorima koji moraju da preduzmu određene mere, jer ipak koliko god sve bilo bajno, nije bajno u sportu i mi smo tu da na neki način upozorimo na nepravilnosti, na loš strukovni rad i ne znam šta. Kako je vaša saradnja sa našim gradom, konkretno sa Zrenjaninom? Pa ja ne sad zato što sam gost danas ovde sa svojim timom, nego jednostavno moram da pohvalim izuzetno grad Zrenjanin, koliko brine o sportistima, takođe Sportski savez Zrenjanina. To je nešto više od struke, to je nešto više od toga, stvarno iskreno prijateljstvo gde se nalazimo i često razgovaramo kako to i na koji način unaprediti sport u Zrenjaninu. Mislim da vidite i sami da i vlada Vojvodine učestvuje u razvoju infrastrukture sportskih terena, da mi sa svojim, da kažem, brigom o sportistima, naravno da to uvek može da bude još bolje i još više, naravno da smo izuzetno lepe priče napravili za sportiste i to se i danas, to se i videlo u petak kada je bila puna sala, što sportista, što trenera. Tako da, stvarno, maksimalno dobro saradnje imamo. Da, kad smo već kod petka, kada ste imali prezentaciju i rezultata sportista odavde iz grada Zrenjanina, na kakve najčešće nailazite statističke, ajde da kažemo, podatke i rezultate? Koliko su pripremljeni? Da, evo, pre nego što bi rekao nešto o rezultatima, želim da vam kažem kako sama procedura ide. Znači, Sportski savez Zrenjanina targetuje talentovanu decu, targetuje decu koja imaju već neke rezultate. Mi, stručni tim ljudi, dolazi, testiramo tu decu, nakon zbrajanja svih rezultata dolazi stručni tim ljudi koji pozivamo i naši apel da obavezno dođu i treneri te dece i sama deca, pa čak i roditelji koji imaju puno pravo da znaju, jer opet ćemo reći da roditelji su ti koji najviše ulažu u svoju decu i onda im prezentujemo presek kako je
trenutno fizičko stanje tog deteta, kakve su njegove sposobnosti što se tiče sporta i ono što je važno, koliki je još rezervoar njegovog napretka i gde se on vidi za sledećih 3-4 godine. Naravno, da ne mislite da je to sad jedno testiranje, mi tu decu pratimo, već za 6 meseci smo mi ponovo gosti ovde i nastavljamo tu priču i dobijamo da ga pratimo u sledećih 4 godine njegovog razvoja, što do sada ipak nije bilo tako. Dobro, nemate ni malo lak zadatak, s obzirom da Zrenjanin je poznat kao grad za sportista, pa tako i među mlađim generacijama. Naravno, Zrenjanin je uvijek bio, da kažem, poznat po svojim sportistima, sve ove manifestacije koje su se samo odvijale u zadnjih 6 meseci dokazuju da se na Zrenjanin računa i da je Zrenjanin jedna izuzetna baza sportista mnogih grana sportova. Dobro, malo ste u fudbalu sad ovdje, ali dobro. Pa ne možemo u svemu biti briljantni, jel da? Dobro. E sad, ono što je interesantno, a što sam čula da će se desiti, a vi organizujete jednu lepu saradnju sa školama, ali tako? Da. Naravno, to će sve biti u saradnji sa lokalnom samoupravom. Bez njihove dozvole i bez njihovog doprinosa, naravno da mi ne možemo. Ono što bih želeo široj javnosti da kažem da jedan projekat koji smo krenuli, koji je stvarno izuzetan i naš cilj je da sam uzorak bude 10.000. Znači, Pokrajinski zavod za sport i medicinu je već odradio mnoge opštine širom Vojvodine u poslednje vreme, odnosno zadnjih, da kažem, 10 do 15 dana smo radili celu opštinu Stara Pazova, Nova Pazova, Stari Banovci, Novi Banovci. Znači, ulazimo u najsitnije delove lokalne samouprave, u naj, da kažem, čak i najmanja sela, gde smo krenuli s jednim projektom, a to je da vidimo gde smo. Da li smo gojazna nacija? Masu pitanja, masu zadataka koje ćemo dobiti kao rezultat svega toga, i samim tim smo prepoznali da je to baš neki period dece od 4. do 7. razreda. Kada gojaznost nastupa, ja? Da, ne samo gojaznost, nego tu se dešavaju najveće greške samih roditelja. Znači, neko hoće da ima sina fudbalera, a on sve jeste, samo ne može da bude fudbaler što se tiče sporta. Znači, tu pored toga vršimo i edukacije roditelja, kako se ponašati, da ne mogu da svoje bolesne ambicije pokazuju na decu, da im dokažemo zašto je njihovo dete, da im objasnimo da ipak je bazični sport, atletika. A to može da se vidi, jel da, može po nekoj konstituciji deteta prepoznati po još nekim? Sve te rezultate dobijemo i između ostalog, ono što ste me u stvari pitali, u dogovoru sa gradom Zrenjaninom, da kažemo, smo dogovorili da sad u sledećih 15 dana krenemo sa ulaskom u sve osnovne škole Zrenjanina, odnosno opštine Zrenjanin. Tu dobijamo mnoge stvari, kako su nam deca na selu, kako su nam deca u gradu, kakav je rad na selu, kakav je rad u gradu, kako nam to rade, da kažem, učiteljice i profesori na časovima fizičkog, jer upravo i tu se dešavaju mnogi propusti. Čak smo na neki način želimo da napravimo jednu brošuru koja će biti... Ovo će vam biti odlično za istraživanje. Koja će biti azbuka od A do Š, kako i na koji način jedan profesor ipak treba da minimum uradi. Ranije niste ulazili tako u škole, ne? Ne, nismo. Ono što želim da još da kažem, Pokrajinski zavod, odnosno zajedno sa Sekretarijatom za sport i omladinu, ima odluku o finansiranju, odnosno stipendiranju, da kažem, vrhunskih sportista ili talenata koji će biti vrhunski sportisti, i Pokrajinski zavod čak i tu vrši dva puta godišnje testiranje, znači, sportista koje je prepoznala vlada autonomne pokrajine Vojvodine i stipendira njihov razvoj, i jedna od tačaka tog ugovora je da i Pokrajinski zavod ima dužnost i obavezu da vodi brigu o talentovanim sportistima Vojvodine. Na taj način dobijamo jednu široku paletu da stvarno brinemo o sportistima, da možemo da im pružimo ono što im je neophodno.
Pa lepo je što brinete o sportistima i o našoj deci. Hvala vam puno na današnjem razgovoru. Ima tu još tema koja možemo preći, ali nadam se da ćete nam doći opet. Svakako, vrlo brzo smo tu. Za sada smo ovako bazično, što se kaže, upoznali sa vašim radom. S obzirom da ćete sarađivati sa našom gradskom upravom i sa školama, verujem da ćemo se sretiti. Još jednu stvar bih samo hteo da kažem, da nivo pokrajinskog zavoda, pogotovo uz poslednjih godina dana, je prepoznat od strane vlade autonomne pokrajine, gde smo dobili bezgraničnu podršku i pomoć u jednoj stvari koja, ja kažem, jeste crna, a to je kad je sportista povređen, kada mnogi dižu ruku od njega. Pokrajinski zavod za sport i medicinu je otvorio jedan terapeutski blok oporavka sportiste nakon povreda, oporavak sportiste i regeneracija njegov nakon napornog rada, treninga, i na to smo jako ponosni što možemo da u tim najtežim trenucima sportiste, koje preživljava uglavnom u krugu svoje porodice, može i ima kome da se obrati, i naravno to je besplatno, jer jednostavno jedan vid pomoći, još jedan vid pomoći i sportisti. I kažem, u ostalom, stvarno misija pokrajinskog zavoda je da se nađe u službi sportista i sporta. I vi ste zaista puna podrška sportista. Jeste. Trudimo se, stvarno imam jedan mlad, stručan tim ljudi i veoma sam ponosan na njih. E pa i mi smo na sve vas. Hvala vam puno još jednom na razgovoru. Na sceni Todor Manojlović u Narodnom pozorištu Toša Jovanović održana je promocija novih monografskih izdanja o Zrenjaninskom pozorištu. Posetioci su imali priliku da se upoznaju sa drugim obnovljenim i dopunjenim izdanjem monografije Narodnog pozorišta Toša Jovanović, koji obuhvata period od 1946. do 2006. godine autora Stanka Ž. Šajtinca. Svaka monografija, pogotovo ove vrste i rađena na ovaj način, iziskuje izuzetan istraživački napor, jednu mentalnu koncentraciju koja je krajnje neophodna i korišćenje svih mogućih i svih dostupnih podataka, izvora, pa i sopstvenog pamćenja, da bi se došlo do ovoga, jer ne može se napisati, odnosno može, teatrologija pamti i takve izdanja monografska koja ne ulaze u analizu kvaliteta predstava, bar ako ih pomene neke kvalitetnije, to uradi samo ovlaš, ili ih više zanima da pobroji sve što je bilo u produkciji, da li jednog pozorišta, više pozorišta, da li jednog festivala ili nekoliko festivala, tako da to može biti i malo jednostavnije. Međutim, ovako kako smo mi zamislili, obzirom da je prva, da tako kažem, zvanična monografija pozorišta bila 2006. godine, sa pripremama se počelo negde dve godine ranije. Prilikom prvog mandata upravničkog Gorana Ibrajtera došlo je do te ideje. Konsultovana je gradska uprava koja je trebala da, naravno, isfinansira sve to i dati je signal da može da se počne sa pripremama. Včera smo svesni da je nastavak označen jubilejom pozorišne zgrade, otvaranje pozorišne zgrade, što takođe nije nimalo zanemarljivo, jer za vaše gledalce samo jedan podatak da je u staroj Jugoslaviji, odnosno, da kažemo, socijalističkoj Jugoslaviji, zgrada pozorišta u Zrenjaninu je druga posle Hvarskog. Za ovu priliku urađena je reprint, odnosno drugo izdanje, u nešto manjem broju primeraka, oštampano, ali je sad iskorišćena prilika da ja učinim određeni broj izmena i dopuna, što nije
bilo bez značaja, da se isprave neke greške koje su nastale ili nedostatkom tačnih podataka, pogrešnim izvorima ili nekim jednostavno i čak i grafičkim propustima. I što je još važnije, štamparija koja je radila i prvu verziju iz 2006. i ovu je se potrudila da i ova verzija koja, pošto su nedostajali, nije bilo kolaž fotografija, tek pri kraju, da bude urađeno u takozvanoj sepiji. Autor nove monografije, koja obuhvata period od 13 godina, tačnije period od 2006. do 2019. godine, je Dragan Rajačić. U tom radu su mi jako mnogo koristili radovi naših novinara, pre svega Ljilje Bajilović, Zorana Slavića, Igora Burića i još nekih drugih autora. Jer sam konsultujući njihove kritike o predstavama mogao ja da sagledam i da stvorim sliku, iako sam ja gotovo svaku predstavu ovog pozorišta gledao. Ja sam otprilike onaj pasionirani gledalac i redovno sam pratio repertoar našeg pozorišta. Moram da priznam, više dramske scene nego lutka scene, i to je bilo malo nešto teže. A kad sam pomenuo lutka scenu, onda sam imao i tu komociju da sam mogao potpuno ravnopravno da zastupim i dramsku i lutkarsku scenu, tim pre što je posljednjih godina lutkarska scena pokazala zaista izuzetan kvalitet, izuzetan vrednost i možda je, malo je možda neugodno tako reći, ali možda je bolji deo ove pozorišne kuće, što je na kraju se pokazalo pregledom nagrada. Naime, ja sam želeo da postignem maksimalnu objektivnost, pa sam se uzdržao od bilo kakvog svog ličnog komentara, ali sam zato dao prostora autorima, rediteljima, saradnicima reditelja, scenografima, autorima muzike, kostima i tako dalje, šta oni zapravo žele svojim predstavama da daju publici, a onda kao neka vrsta komentara tog njihovog rada, bez obzira šta su oni hteli, je spisak nagrada. Jeli, šta su to ostvarili, i naravno onda smo imali prilike da izdvojimo neke od značajnijih kritika, tako da nekako imam utisak da će ovo biti jedan dobar pregled ovih 13 sezona. I kažem, eto, to je ta komocija da ja nisam morao da se bavim nekim dužim vremenskim periodom, nego samo ovih 13 godina, što mi je pružalo mogućnost da se detaljnije pozabavim. I ja nisam imao prilike da vidim knjigu do evo danas onako gotovu, i onako prilično mi zaradila likovna oprema. Mislim da je zaista reprezentativno urađeno, imamo zaista sjajnih fotografija iz predstava koje mogu da ilustruju same predstave, i one koji su ih gledali mogu da podsete recimo na te trenutke iz predstave. I naravno onaj jedan deo knjige u kojem se može vrlo precizno pratiti protek sezone, broj izvođenja, gostovanja i tako dalje, pa smo eto malo i gostovanjima se bavili, onim uspešnijim. Ljubitelji našeg pozorišta moći će kroz ove dve knjige da se prisete davnog repertoara i sagledaju pozorište sa istorijskog aspekta. Drago mi je da ste i ovo nedeljno posle podne proveli uz Vikendicu, kao naravno i uz prijatelja naše emisije Aviv Parka u Zrenjaninu. Nadam se da vam je bilo lepo, prijatno i pre svega inspirativno, i da ćete krenuti u novu radnu nedelju možda sa nekim novim idejama i sa lepom energijom. Još jednom hvala na pažnji u ime celog tima koji je realizovao i ovu epizodu. Zakazujem sledeći susret sledeće nedelje u 17 časova. Do tada želim vam prijatno večer.